Verujemo da će sada mnoge koji žele da osete miris, ali i ukus sendviča i peciva koji se prave po domaćoj recepturi i put naneti na adresu Knez Danilova 39 u Beogradu. I ne samo to, već kupovinom ovih kvalitetnih proizvoda pomažemo svima onima kojima je ljubav ukućena nasilno uskraćena, kako kažu, a to su žrtve trgovine ljudima. I ne samo oni. Socijalno preduzeće Bagel Bagel osnovala je nevladina organizacija ATIN, organizacija koja se od 2003. godine zalaže za prava žrtava trgovine ljudima i drugih vidova iskorišćavanja. Tim povodom naša gošća ovog jutra je Jelena Hrnjak ispred ove organizacije. Dobro jutro, Jelena. Dobro jutro. Da krenemo od same ideje, kako je nastala ideja za pokretanje ovakvog jednog projekta, otvaranje ovakvog jednog prostora i kako je uopšte osmišljen koncept? Pa i na ideju smo došli praktično iz preke potrebe da omogućimo održivost programa oporavka i zaštite žrtava trgovine ljudima koje sprovodimo već 12 godina unazad. I praktično shvatili smo da čak i kada uspemo da neku osobu koju našim programima psihološki osnažimo, bez tog jakog ekonomskog faktora i bez toga da ona može da sama privređuje, da tako kažemo, jednostavno smo shvatili da krug ne može da se zatvori na adekvatan način. Iz tog razloga smo doneli odluku da se upustimo u socijalno preduzetništvo kao takvo i s obzirom da se usluge, da tako kažemo, iz domena socijalne zaštite i onoga što država treba da preuzima u manjoj meri realizuju od strane same države, odlučili smo da nekako uzmemo kontrolu u svoje ruke koliko god to možemo. Da, i ovo praktično predstavlja inovaciju u oblasti zaštite žrtava trgovine ljudima. Pa da, ovako, nešto do sada nije rađeno kod nas. Jel to znači da svim ovim mladim ljudima koji čine negdje i najveći broj prepoznatih žrtava trgovine ljudima se pruža mogućnost da sada lakše dođu do posla zahvaljujući sticanju ovakvih znanja i veština? Pa da, ovo je praktično Bagel Bagel radnja će biti jedan prostor u kojem će oni moći da se obučavaju. Za mnogi od njih to će biti praktično prvi put da stiču neke vrste veština koje nisu imali priliku ranije, kao što je, ne znam, rad na fiskalnoj kasi ili rad u prodaji, rad u pripremanju peciva i sendviča. U isto vreme, to je deo jednog šireg, da kažemo, programa ekonomskog osnaživanja i on je povezan sa drugim delovima celog tog programa. Znači, prevashodno se odnosi na one osobe koje izađu iz akutne situacije. Ne može da se očekuje da neko, na primjer, ko je tek izašao iz situacije trgovine ili ima sudski proces koji je u toku da uopšte razmišlja o zapošljavanju, a takođe i kod osoba koje su maloletne, naravno zakonski minimum predviđa da osoba ima minimum 15 godina da bi uopšte mogla da razmišlja u pravcu da se zapošljava. Što znači da ima i mnogo mlađih. Ima. Koja je trenutno najmlađa žrtva? Pa mi smo radili sa decom različitih uzrasta. Imali smo ovo iskustvo u radu sa decom koja su imala 9 godina, 11 godina, 12, 14. Zaista bilo je deca svih uzrasta. A koji to najčešći vid eksploatacije kod te dece? Obično se deca iskorišćavaju seksualno i radno, ali imali smo iskorišćavanje dece u prošnji i prinude na vršenje krivičnih dela. Nešto kasnije ćemo više o tome. Samo još malo da se zadržimo kod ovog projekta. Svi ovi mladi ljudi o kojima govorite, oni praktično ne mogu bez podrške, ne praktično, nego uopšte ne mogu bez podrške i pomoći društva. A koliko su spremni u ovom trenutku da deluju zajednički svi oni koji bi trebalo da čine taj lanac podrške? Dakle, i organizacije civilnog društva, i državne institucije, privatni sektor, građanstvo uopšte. Pa da, mi ne možemo sami, niti hoćemo, niti treba to da radimo sami. I ovo jeste bio način da mi, da tako kažemo, jedan vapaj ka spolja, da praktično u isto vreme osnažujemo i osobe koje su u potrebi, a i da razgovaramo više sa zajednicom i pravimo jedan širi krug osoba koje su podržavaoci ove priče i koji zapravo ovaj problem treba da se tiče. Ono što mi prevashodno kao poruku šaljemo ljudima jeste da problem trgovine ljudima jeste problem svih nas i da moramo tako da ga gledamo i tako da ga prihvatamo. Jer to je jedno, da tako kažemo, pitanje koje se ne tiče samo jedne individue i jednog pojedinca, već se tiče naravno generalno društva u globalu. Mi smo zadovoljni do sada odzivom zajednice. Ta ulica Knez Danilova zaista nekako dobila neku novu energiju i neki novi prostor i ne samo to, nego mislimo i da je naš grad Beograd dobio jedno potpuno novo mesto puno jedne pozitivne energije. Tako da se mi nadamo da će zajednica to prepoznati, tu etičku i socijalnu komponentu i pomoći nam da izvedemo
naš zajednički cilj do kraja. Da, ali jednu novu, rekla bih, dimenziju, ako tako može da se kaže, promocije i solidarnosti i različitosti i taj cilj koji bi trebalo svima nama da bude negde prioritet, jel, da idemo ka tom društvu ravnopravnih. Sada to mnogima zvuči danas kao bajka, imajući u vidu sve ono što nam se izdešavalo u proteklom periodu. Gde se usmeravaju sva sredstva, odnosno profit? Usmeravaju se na programe oporavka i zaštite žrtava trgovine ljudima. Za sada sve je transparentno. Jeste, naravno. S obzirom da smo mi tek krenuli, za sada ćemo, kako se zove, to je mislim, neki cilj u budućnosti. Ta radnja trenutno zapošljava 5 osoba i praktično za sada sve ovo što smo, tako kažemo, zaradili, ostvarili, praktično će ići na razvoj cele te radnje i na razvoj te priče, i ukoliko dođe do tog profita, naravno da će on ići na programe oporavka, ali smatramo da je, pošto je prošlo tek 10 dana, da je to neka priča koja nas tek očekuje u budućnosti. Mi se vrlo radujemo tome i želimo isto i da ispipamo zapravo i tržište i puls i svega toga, kako će to da praktično da se odigrava, ali smo vrlo optimistični da će to da uspe i nekako imamo dobar osjećaj u vezi s tim. Dobro je na početku imati prosto i takav elan, ali i takav odziv, jel da, tu povratnu informaciju. Htela bih još da se osvrnemo i da vas pitam, kada je reč uopšte o žrtvama trgovine ljudima, da li žene i deca i dalje čine većinu tih žrtava? Pa čine, naravno da čine, i trgovina ljudima jeste rodno zasnovano nasilje u svojoj osnovi. Jedini iznimak je bilo prošlogodišnja statistika zbog tog povećanog broja prepoznatih muškaraca koji su bili žrtve radne eksploatacije u Rusiji. Međutim, s jedne strane, mi baš kad pričamo sa kolegama iz državnih institucija, oni misle da ih je to u velikoj meri onemogućilo da se posvete, da tako kažemo, i drugim slučajevima, zato što radilo se o više nekih baš velikih slučaja sa velikim brojem osoba, tako da ako se pogleda nastavak i dalja statistika i svi trendovi koji se prate i praktično osobe koje se javljaju, i dalje se odnose najviše na žene i na decu. A i dalje najčešće vide eksploatacije seksualne, odnosno prostitucije? Pa jeste. Prostitucija je praktično, da kažemo, posebno krivično delo. Znači, seksualna eksploatacija podrazumeva da je neko bio primoravan na vršenje seksualnih, ne možemo ih nazvati ni uslugama, ali je bio primoravan na to, tako da i da su mu pritom bili ugrožena različita prava i život i zdravlje, i to se praktično razlikuje u svojoj osnovi. Međutim, da, jeste, u najvećem broju slučajeva smo i beležimo takve slučajeve, ali kažem, i slučajeve drugih oblika eksploatacije, kao što su radna, primoravanje na vršenje krivičnih dela, prinude na prošnju. Imali smo sad od početka godine nekoliko slučajeva prinudne ude devojčica. Tako da polako sistem uspeva da prepozna i druge oblike. Koliko ih je trenutno u vašem skloništu? U našem skloništu se trenutno nalaze 3 osobe, 2 maloletne i jedna punoletna. Ono što sam još htjela da vas pitam jeste, u kojoj meri je prisutno danas zastrašivanje ili odmazda u toku samog sudskog postupka i istrage? Ima, jel da? U velikoj meri. I to, mislim, to je jedna ovako baš priča. Mi smo imali različite iskustva od toga da su sumnjičeni za krivično delo trgovine ljudima podnosili krivične prijave protiv zaposlenih u nevladinoj organizaciji Atina, čime su želeli da vrše pritisak i na nas. Njihovi advokati su nazvali da nam nude refundaciju troškova na usluge reintegracije koje sprovodimo. Bilo je različitih metoda. Uglavnom, žrtve naravno da su zastrašivane. Mislim, ceo taj postupak je zastrašujuć sam po sebi. Znači, sama ta činjenica da osoba mora da ponovo odlazi više iznova na ta suđenja, da svedoči, da se suočava na sudu sa počiniocima, da u velikoj meri se sudski postupak zasniva na samoj izjavi te osobe, da je malo materijalnih dokaza, što govori u prilog tome i da su presude praktično koje se izriču minimalne. Dosta je to ovako, mi baš uočavamo to u radu sa žrtvama, taj period kada oni praktično regresiraju, odnosno kada se vraćaju u taj period kada se sve to dešavalo u psihološkom smislu, i zato je iz tog razloga njima tu zaista suštinski potrebna podrška na samom, recimo i u toku sudskog procesa, da tu budu osobe od poverenja. I postoje neki sudovi u Srbiji koji su, i neke sudije koje su dosta senzibilisane i koji koriste različite metode da bi ih štitili, koji, recimo, tužioci koji predlaže da se trgovci ljudima procesuiraju za druga krivična dela koje su činili
EU, što mi smatramo jako pozitivnim. Tako da koliko ima pomaka, toliko i dalje imamo tih stvari koje nas nekako vuku nazad, protivno svemu onome što je racionalno. Jasno. Nedavno smo mogli da čujemo recimo incest trauma centru u poslednjih 5 godina. Kažu u proseku dnevno bar po jedna prijava stiže za seksualno zlostavljanje. Koliko vama prijava stiže? Da li se povećava njihov broj ili je primetno možda opadanje? Pa broj je, da tako kažemo, kontinuirano isti. Aha. Znači nekada se desi da u nekom periodu imamo više prijava, nekada manje, ali kada se sabere ono na kraju godine, on je otprilike tu negde. Naša država identifikuje u proseku oko 100 žrtava trgovine ljudima godišnje, nekada 80, nekada 120, ali od kada se meri statistika, praktično od kada se ona, od kada postoji taj, da tako kažemo, sistem, taj statistički uspostavljen sistem od 2004. on je otprilike negde tu isti. S tim što je, to je, mislim, to su prepoznate žrtve, je li tako zvanična statistika? Isto kao ja znam i, mislim, mi baš poštujemo, pratimo rad koleginice iz Incest Trauma Centra i one same kažu da u suštini i kod njih isto broj koji se prijavi i broj koji je pravi, zaista je, mislim, totalno, kako se zove, od udara. Tako da, to je ta siva zona koju mi zovemo. I, nažalost, u najvećem broju slučajeva se ni ne dođemo do istine i do toga da saznamo šta se desilo. Iz različitih razloga. Nažalost, da. I kod koleginice iz Incest Trauma Centra isto kao i kod nas. Znači, to je taj stid, sramota, patrijarhalno društvo koje nam suštinski ne dozvoljava da pričamo o tome šta nam se dešava, o nasilju koje trpimo. I koje vas se odmah obeležava. Tako je, stigmatizuje, uteruje opet u još veći problem i onda vi vagate da li mi je problem već to, kao možda je bolje da ćutim, i taj suštinski zid ćutanja, to je teško uopšte prodrti do ljudi i praktično motivisati ih uopšte da govore o tome. Kažu, imate recimo i baš kod seksualnog iskorišćavanja, recimo to je jedna od zvaničnih statistika da trećina osoba nikada u svom životu, do kraja svog života, ne progovori apsolutno o tome, nego to potisne duboko, duboko u sebe i jednostavno je to način na koji ljudi se suočavaju sa problemom. Da, nažalost, toga ima i kada su deca u pitanju. Evo samo na kraju da se osvrnemo i na najnoviji, nadamo se poslednji, skandalozni slučaj u Čačanskom vrtiću, gde je navodno vaspitačica seksualno zlostavljala 4-godišnje dete. Istraga je u toku i nećemo apsolutno govoriti o tom slučaju dok se istraga ne završi, dok ne pokaže da li je to zaista bilo tako. Evo, juče najnovije informacije da je vaspitačica prošla na poligrafu, ali ono što sam htjela da vas pitam, da li vam i takve prijave stižu kada reč o seksualnom zlostavljanju dece? Pa nama stižu i mi i dalje onda upućujemo organizacijama koje su specijalizovane isključivo za to, poput Incest Trauma Centra i ostalih organizacija. To je jedna priča zaista koja je vrlo kompleksna. Svaka čast vama, ja mislim isto također da ne treba da se referišemo na jedan pojedinačan slučaj i da opet stigmatizujemo ljude pre nego što se istraga uopšte završi. Ono što ljudi treba da znaju jeste da su počinioci ovakve vrste zločina obično osobe od poverenja. U 100% slučajeva. Kažu, izvinjavam se, najčešće otac, očuh ili hranitelj. Tako je. Znači, to je osoba od poverenja koja je vrlo bliska detetu, inače recimo, to imate u pedofiliji i kod ljudi koji inače vrše ovakve vrste krivičnih dela, da oni recimo uvek biraju takva radna mesta i zaposlenja koje su u blizini dece, odnosno imaju kontakt sa decom. Savet Evrope, praktično i ta Evropa ka kojoj mi idemo, njihova statistika je takva da kažu da jedno od petoro dece je u toku svog, da je imalo iskustvo seksualnog nasilja. Tako je, i to je nešto što je suštinski zabrinjavajući i nešto što zapravo treba da se posmatra iz različitih uglova kako bi se toj deci pomoglo. Teško je uopšte, verovatno ste i to pročitali kod koleginice iz Incest Trauma Centra, ti slučajevi se jako retko procesuiraju, čak i kada se prijave. I oni koji se procesuiraju jako teško se dokazuju, zato što je to obično reč deteta protiv reči onoga koje je to počinio. Onda taj neko se brani time da kaže da je dete recimo dalo pristanak na to, što je potpuno abnormalno i neracionalno, zato što, mislim, dete ne može da da pristanak na nešto što nije ni znalo da će mu se desiti na taj način. Tako da postoji jako puno stvari oko kojih treba da se razmišlja kada se o toj temi govori. Da, nažalost, uvek ima povoda za ovakvu priču, nažalost, kažem, imajući u vidu ovakvu statistiku i sve ono što se dešava. Jelena, hvala vam mnogo na današnjem gostovanju. Hvala vam na svim ovim informacijama. Pratit ćemo i dalje rad svakako nevladine organizacije Atina. Jelena Hrnjak je bila naša gošća, a mi...